Pa još se sumiraju i utisci i rezultati izbora. Nesumnjivo je da lista Srpske napredne stranke, čiji sam ja bio nosilac, ima samostalno većinu, možemo da funkcionišemo i samostalno, ali naravno ja sam to najavio i u predizbornoj noći i sada, da hoćemo da pružimo ruku ljudima koji žele konstruktivno da učestvuju u budućem radu Skupštinskog parlamenta. Nažalost, čini mi se da nikako nismo mogli da razgovaramo sa jednom listom, jer su se pokazali u toku izbora da su njihovi nastupi vrlo nekorektni, nisu znali ni da čestitaju pobedu. Ja čestitam njima na rezultatima, poštujem svaki njihov glas, mislim da su osvojili zaista veliki broj glasova, ali eto i posle brojanja od 4.500 dodatnih glasova, gde su se uverili da je potpuno u jedan jedini listić sve ispravno, nisu znali ni da kažu hvala, izvinite, čestitamo, tako da sa takvim ljudima koji predstavljaju veliki broj glasača, glasače poštujemo, ali sa takvim ljudima nemamo što da razgovaramo. Razgovarali smo sa listom SPS-a, našim tradicionalnim dugogodišnjim partnerom u lokalnoj skupštini, i sa njima smo pravili, da tako kažem, skupštinsku većinu i kada nismo imali apsolutnu većinu, i 2020. kad smo imali više nego što nam je bilo potrebno. Nadam se da ćemo i sada tako da sarađujemo nadalje. Što se tiče nove liste koje je u parlamentu, nove stare, da tako kažem, POK zavetnici, i njima hoćemo da pružimo ruku da učestvuju u skupštinskoj većini ukoliko smatraju da je to, što se tiče njih, dobro, zadovoljavajuće. Vidjet ćemo kakve će ishode dati ovi razgovori. Početak jednostavno razgovora, očekujemo proglašenje konačnih rezultata i dogovor što se tiče konstituisanja Skupštine. Konstitutivna sednica će verovatno biti krajem januara meseca. Za sada je takav plan. Hoćemo videti, ima dovoljno vremena za te konstruktivne razgovore. Moram da podsjetim vas i vaše gledalce da mi sa vas i svima sarađujemo i 21 godinu. Mi smo imali prvi razgovor sada, ništa se nismo dogovorili, dogovorili smo se osim toga da želimo da nastavimo saradnju. Očekujem da se u narednom periodu ponovo vidimo, ali prvo moramo da sačekamo proglašenje izbornih rezultata. Da ne bi žurili, nemamo potrebe za tim, sačekat ćemo proglašenje izbornih rezultata, onda ćemo sesti i verovatno se dogovoriti. Razgovaralo se o planovima za boljitak Pirota, mi smo tu izdali neke svoje ideje. Da li postoji prostor za saradnju, vidjet ćemo na nekom od narednih sastanaka.